Dobrodošli u moj novi klip. Ovo je moj prvi klip na mom kanalu. Ja se zovem Marko, imam 16 godina. Ako vam se ovaj video svidio, podržite ga lajkom, share-om i subscribe-om. I pišite mi dole nešto u komentarima ako imate neke predloge za šta da snimam. Do sledećeg videa, pozdrav!